Aljoša je pa tist od ideje ustvarjanja uredništva do tistega, kako bi rekel, tik pred zdajci do tiska. In tudi preko portala z kolegi je to pač tudi na promociji deluje. V bistvu, jaz sem pa v bistvu, kako bi rekel, samozaložnik, avtor, mentor, pač vsega pomalem. Ampak hvala Bogu, amatersko, če bi bil od tega odvisen, bi tule zdaj bi bil tukaj en duh pred vami. V bistvu, kako bi ocenili stanje na področju sodobne fantazijske književnosti? To je tisto najširše pomembno, kot ste ga rekli. Pa to sem ja zapravo drugi kaže, jaz sem rekel, pa što. V bistvu tisto. Stanje misliš v Srbiji? Ne, nasplošno. Stanje, kako govorimo o naučni fantastici? Ne, fantastike, fikcije. Pa, kako da kažem, stanje, što se tiče fantastike, znači u globalu, kad govorimo, ona se sada možda više poštuje i više, da kažem, ima uticaja nego što je to bilo ranije godine kada je smatrana za trivijalnu književnost, sada već dobija i neki taj mainstream značaj, pogotovo što mislim, manje se čita, ali se prezentuje putem filmova, putem stripova, igrica, tako da dobija jedan širi značaj. Ali opet, mi ovdje svi koji smo okupljeni, mi svi smo više bazirani na knjigama, na čitanju, tako da opet sa te strane koliko god dobro da se širi u drugim oblastima književnosti se nekako umanjuje, ali Ja, v glavnem zadeva se spreminja. Pravzaprav iz tiste trde znanstvene fantastike prihaja v neke druge vode, ne, na vseh mogočih področjih. Tako da se pravzaprav cela zadeva širi, je pa tak, da ravno avtorji, ki so pripomogli k razvoju te prejšnjih oblik, ne, so dali tej literaturi, pač, kako bom rekel, to težo, katera se da potem tudi uporabljati. In dejansko vidim, da se pravzaprav tudi na drugih oblikah teh fantazijskih vedno bolj stvari pojavljajo in se najdejo tudi dobri pisatelji. Zelo pomembno je pa, da se te knjige pravzaprav spravljajo tudi v druge oblike umetnosti. Ne? To se pravi in filma, in pa potem druge umetnosti, in slikarstva in tako naprej. Ja, zdaj mogoče težko oceno, kakor je stanje na sploh. Lahko malo bolj na glas. Ampak, jaz tako, koliko jaz v Sloveniji se pogovarjam tako z teh literarnih krogih, kako se kar enači, no, z trivialno literaturo pogostna stvar. To je recimo moja izkušnja, koliko jaz se pa ne splošno. Tako bi v bistvu, recimo, lahko zastavimo vprašanje pisanje fantazije, ki je lažje, preprostejše od pisanja realistične proze, ker to sprašujem, ker se najde celo v bistvu razni literati, uredniki, celo teoretiki, kot trde, je to pisanje fantastika, nekaj brezveznega, pač nekaj, kar pač si nekaj sproti izmišljuješ, kracaš pač prosto po Prešernu in zraven pa radi še dodaja, da je pač za otroška, mladinska literatura, trivialna, za na plažo pa je super. To, v bistvu, žal to na to še naletimo. Da, pa naime, građanima koji tako misle, ja ih podsjetim na početak Hamleta. Kako počinje Hamlet? Pojavom duha Hamletovog oca. Duh je, koliko ja znam, bar sad možda i ne znam mnogo, duh je fantastika, dakle nema duhova u stvarnom svetu. Šta je Faust? Dakle, sve sami beočuzi, vrhunska dela svetske književnosti. Faust je književno delo u kome đavo igra vrlo važnu fantastiku. Dakle, ako ćemo da fantastiku precrtamo, mi onda lišavamo sebe najvećih dela svetske književnosti. Znate, rađene su studije od onog velikog džinovskog korpusa koji se zove svetska književnost, više od 70% dela su dela fantastike. Ne naučne, naravno, nego fantastike uopšte. I ako biste vi sad, ako bi
vam palo na pamet da iz korpusa svetske književnosti kao beznačajno izbacite fantastiku, vama bi ostalo žalosno malo stvari. Dakle, to bi bio nekakav realizam koji, dakle, ima svoje uporište u 19. veku i delom 20. veka i to je sve. Sve ono pre toga. Evo mi jedan još bolji primjer. Od svega onoga što je ostalo sačuvano iz antičke dramske književnosti, dakle od drama koje su napisali Eshil, Sofokle i Evripid, a to je gotovo 50 drama, samo jedna jedina, Eshilovi Persijanci, ima za predmet istorijski događaj. Sve ostalo su dela u kojima dejstvuju neposredno ili posredno bogovi i u kojima imate mit. Mit je jedan od prvih i možda najčistijih oblika fantastike. Hoćemo li sada da kažemo, zato što nekom pametnjakoviću od tih kritičara nije fantastika po volji, da sve ono što je nastalo u antičkoj drami ne vredi ništa, ali ima za Boga fantastika. Znate, ja često idem po skupovima ove vrste i ponekad imam vrlo čudan utisak da smo mi u stvari koji se okupljamo i koji okuplja fantastika neka vrsta zaverenika, dakle neki ljudi koji rade nešto tajno i neprijatno i čega se pošten svet stidi. Kao da smo, sačuvaj Bože, pedofili ili ljubitelji porno filmova, pa sad niko ne sme da zna šta radimo ovde i gotovo šapućemo svi. A govorimo o nečemu što je vrlo otmeno, što je najlepši deo svetske književnosti kao fantastika. Znate, gde ideš? Idem da razgovaramo o fantastici, znate, samo pazite da nas ne čuju. Što se stidimo, čega se mi stidimo? Govoreći o fantastici mi govorimo onome najlepšem što je ljudski um uopšte u stanju da zamisli. Ništa nema lepšeg. Znate, ja imam klasičan je slučaj da roditelji kad imaju malo detence koji im ispriča neki svoj doživljaj, pa tom doživljaju, tome što se stvarno dogodilo, da još jedan mali izmišljeni deo, oni to detence ukore, kažu ne izmišljaj. A to je nešto najlepše što dete može da uradi, da izmisli, da stvori taj novi kvalitet koji daje fantastika. Evo, glava mi je puna Dostojevskog. Nećete verovati kako je Dostojevski imao problem sa fantastikom. Njega su, naročito pošto je izišao roman Idiot 1868. godine, njega je kritika dočekala na nož, rekla je da su mu likovi i opšte situacije previše fantastični. Na što je on odgovorio, pa šta? Hoćete da se držim nekog suvog realizma, da pišemo o likovima koji su potpuno neinteresantni na realistički način. Pa i treba da budu fantastični. I moji likovi i situacije. Tek ta fantastičnost daje vrednost, veliku vrednost, je višak vrednosti književnom delu. Ništa on drugo nije rekao, nego ono što je nekako u isto vreme rekao Lav Nikolajević Tolstoj, koji je u predgovoru, onoj prvoj preambuli za Anu Karenjinu napisao sve srećne porodice liče jedna na drugu, svaka nesrećena na svoj način, rekavši nam time da se o običnom, banalnom, trivialnom, realnom nema šta pisati u prozi. Veliko je ono samo što je posebno, što je jedinstveno, što je iskorak iz običnog i banalnog, što je sinonim za realističku prozu. I u buduće kad budete govorili o fantastici, nemojte šaputati, vičite, bavite se nečim što je vrhunac umetnosti, bavite se najvećim dosezima ljudskog uma. Tu sad sam suspravo. Pa ne znam, kada poradimo, da kažemo, tu realnu književnost i fantastična književnost zahteva puno više mašte prilikom stvaranja dela. Treba pisac mora da stvori taj neki novi svet, da osmisli zakone koji vladaju u njemu, odnose uopšte ili da izmisli, ne znam, neko novo. To sad manje više spada u klasičnu naučnu fantastiku, kada su ljudi izmišljali neke nove planete, neka nova oružja, tako da pisanje same fantastike bilo koje vrste zahtevnije, jer ono obuhvata sve što obuhvata i pisanje realne književnosti, a mora još da nadogradi na neki drugi način, da mu daje jednu novu dimenziju. Tako ukratko. Jaz bi pa rekel pravzaprav tak, da realna književnost praktično ne obstaja. Prosa, na primer, ko je dobil letos nagrado.
oni v bistvu profesionalno piše trdo znanstveno fantastiko. Recimo. Da, dakle, tu ne treba da brkamo. Dakle, mi imamo tu američki jedan sistem koji postoji, koji, dakle, štiti taj sistem. Dakle, oni su, tu je veliki novac u igri, izdavačima i u interesu da imaju bestsellere, da imaju nagrade, da to donosi veću zaradu. I, dakle, to su izdavačka merila. Dakle, to su nagrade koje idu, koje su izmislili zapravo izdavači ili koje finansiraju izdavači, i to je deo onoga što radi izdavačka industrija. Ali vrednost književnosti ne određuje izdavačka industrija. Naime, vi kad sednete da pišete prozu, vi imate zapravo jednu veliku nedoumicu, a to je da li hoćete da se obogatite pišući prozu ili da uđete u istoriju književnosti. I u iskušenju sam da kažem, ne može jedno i drugo, mada može. Bilo je pisaca koji su pisali, vrlo retki su, koji su pisali veliku književnost. Recimo, Dostojevski se ceo život, ali ceo život do pred sam kraj strašno zlopatio i živeo u nemogućim uslovima i kad biste samo znali kroz kakav je pakao prolazio u životu, a ipak napisao to što je napisao, i tek pred kraj života, negde od recimo 73. do 81. 1873. od kada ga je druga žena, Ana Grigorjevna, nagovorila da sami počnu da izdaju svoje knjige, sami izdate ovo što radi i Bojan, i tu toliko je sličan Dostojevskom Bojan, dakle, onda su počeli da zarađuju. Paradoksalno, Dostojevski je umro bogat. Ali to što radi industrija knjige, to nije nešto što treba da bude relevantno u procenjivanju književnosti. Znate, broj prodatih primeraka nije merilo vrednosti književnog dela. Imate, zapravo paradoksalno je da vi obrnuto, dakle, čak ovako može da se kaže da je zapravo ono jeste merilo vrednosti ukoliko ga obrnete i kažete što manje prodatih primeraka, delo je važnije. Jer prodajete, u najvećem broju primeraka prodajete najtrivijalniju književnost, i to je u prirodi stvari. Dakle, prodajete kao u muzici, dakle, trash muzika ima najviše poklonika. Dakle, Mozart nema šta da radi u utakmici sa nekom Cecom, Mecom ili Becom koja urla tamo po vašarima u Srbiji. Dakle, Mozart gubi tu utakmicu sa njom ako je merilo koliko idiota sluša tu muziku. Mozart ima u Srbiji svojih recimo 1200 do 1500 ljudi koji ga verno slušaju i otprilike 2 miliona idiota koji slušaju te Mece, Cece i Bece. Šta se to znači da su tih 2 miliona određuju sistem vrednosti u muzici? Pa naravno da ne, isto je potpuno u književnosti. Dakle, nekakvu epigonstvo, čak ne ni Tolkiena, koji inače sam po sebi loš, nego epigone Tolkiena čita mnogo više ljudi nego što čita Dostojevsku. Šta se hoće da kažete, da je neko ko je dobio Huga ili Nebulu, dakle, ili tu vrstu nagrada, bolje od Dostojevskog? Pa ne, naravno. Dakle, nemojte brkati nikad broj prodatih primeraka, to je merilo vrednosti industrije knjige. S druge strane, imate merila vrednosti koje određuje nauka u književnosti. Tu sad nema govora o tome da može da prođe nešto čak ni blizu Dostojevskog. Tako da, suština je tu, dakle, kako ćete da merite književnost. To da je dobilo neku američku, tamo žanrovsku nagradu, to sem za one koji su zainteresovani na zarade pare, ni za koga drugog nije bitno. Dostojevski, pre svega, ako hoćete da napišete dobru fantastiku, Dostojevskog čitajte. Sad sam mi uplašio. Odlično. Ja sam vas uplašio, ne bojte se, čitajte šta hoćete. I šta sad ja kažem Kaži amin. Amin, kad je doktor Šipković sam rekao da se posle njega teško govoriti. Tako, samo da se složim, znači da to, što je rekao za književnost, to isto važi i za filmove koji dobijaju Oscare, da nisu sigurno najbolji filmovi, nego da to isto industrija, kad mislim filmovi, bez obzira da li su to esej filmovi ili klasični, u filmovima imate puno više tih vizualnih efekata koji vam još više dočaruju i koji vas više privuku, tako da ne znači da su ti specijalni efekti ono što je vredno u filmu, vredno je ona radnja. Zadeva je še v to smer, da tudi nekatera dela, recimo, kasneje dobijo svojo pravo vrednost oziroma svoj položaj,
Najdejo se celo tudi takšne knjige, ki jih nekdo slučajno prebere, ponovno izda in nenadoma to delo dobi neverjetno publiciteto in se izkaže, da je odlična zadeva, ki je pač bila na nekem območju oziroma na nekem časovnem intervalu pač prezrta. Ja, mislim, nekako je najboljši arbiter kvalitete dela neka retrospektivna literarna kritika na koncu dneva. Prodajanost ni ravno ni nekega sorazmerja verjetno med prodajanosti pa kvaliteto, nagrade pa tudi so poskuse nekaj. Znate, istorija književnosti je vrlo surova, zaboravlja, vrlo brzo zaboravlja. Evo ovako ću vas pitati. Kažite mi jednu ženu spisateljicu iz 19. veka. Evo ovako na prvu loptu. Sjetit ćete se možda Sestara Bronte, engleski, dakle. Jel da? Emilije i Mary Shelley, i tu je kraj. A bilo ih je onoliko, pisale su žene. Kažite mi jednu ženu spisateljicu, pazite sad ovo, sa ovog našeg prostora celog, iz prve polovine 20. veka. Ivana Brlić-Mažuranić. Evo, jedna. Ajde da probamo da se setimo još jednu. Vidite, postaju problemi. Surova istorija književnosti zaboravlja te kroz te filtre istorije književnosti sve ono što nije uistinu vredno, to se gubi, nestaje u magli vremena. Pamtimo tek mali broj onoga što ostaje. Nema surovije discipline od istorije književnosti. Kad sednete da pišete novu knjigu, setite se da ćete i vi morati da prođete kroz to sito. Tako da ne takmičite se vi za to da ćete se obogatiti i na kraju ostvariti taj veliki ideal liberalnog kapitalizma da umrete bogati. Baš vas briga da ćete biti bogati kad umrete. Bojite računa da vas i posle smrti ocenjuju po onome što ste stvarno kvalitetno uradili. A to da li ste bili bogati ili niste bili bogati. Evo, Dostojevski se obogatio pred kraj života, ali nismo ga zbog toga upamtili. Nego zato što je on za ono što je napisao dok je bio veoma siromašan. Na glavinu života je bio siromašan. A dosta neću više Dostojevski. Mogu da dođem, evo iduće godine ću doći i samo ćemo Dostojevski. Bo nekaj najde. Isto tako vemo, da je znanstvena fantastika dejansko nišni žanr, to smo že rekli, 20. stoletje. Ampak ta medijska industrija, filmska, založniška, pa kot znanstveno fantastiko prodaja še sam znanstveno fantastične kokice pa štapiči nam manjkajo. Vojna zvezd, Marvelove stripovske franšize, to vse tlačijo zraven pridevnik znanstvena fantastika, ampak in v knjigah, v vseh možnih oblikah, v bistvu pa se pozablja, v bistvu, da je pri znanstveni fantastiki pozablja, čemu je ta pridevnik znanstveno namenjen. V bistvu ni to recimo degradacija znanstvene fantastike, ki pa tudi packo razširi na fantazijo splošno in pa to te, kako bi rekel, te klišeji pride ven, da to je ni to tako. Pa ne, naravno da je tako. Znate kako, naučna fantastika je zapravo, imate dva velika žanra, dva velika tipa fantastike koja su, dakle, odredila 20. vek. Jedan je svakako naučna fantastika koja, ako ništa drugo, dala, kao što sam rekao pre sat, dve velike teme, njima je obogatila, dakle, riznicu svetske književnosti, a te teme su putovanje kroz vreme i prvi kontakt. Drugi veliki pokret je bio magijski realizam i 20. vek je sav u tome, dakle, u književnosti su ta dva fantastička pokreta imala veliki nesumljivo doprinos. Ne u svojim tim lošim delima kakvih je bilo 98%, nego 2% najboljih dela. I to je u prirodi stvari. Dakle, mi smo sada na nekoj prekretnici. Dakle, svako vreme ima, kako da vam kažemo, onakvu fantastiku kakvu zaslužuje. I tek treba da definišemo, rađe se naučna fantastika 20. veka, malo je prošlo, nisu ni 2 decenije prošle, ali stasava već nekakva naučna fantastika, kakva će biti, ne znam.
ali da ona stasava, da je tu već nekako jeste. Naime, imamo nove izazove, imamo. Znate, recimo, naučnu fantastiku su u 20. veku jedna od definicija naučna fantastika je bila da je to